Ovo je zaista jezivo. Šta? Misliš da nisam brza? Jako sam brza. Okreni se, devojko. Pa, tako mi krljušti. Pitam se, kuda li vodi? Halo, šta je sa čajem za gospođu? Imamo još nekoliko minuta. Hajdemo, dole se možda krije nešto divno. O, da, naravno, izgleda vrlo privlačno. Mislite li da dole ima paukova? Jer ih baš ne volim. A ni bube, ni zmije, ni njih ne volim. Brineš se zbog buba i zmija. Kako će Gotilda reaguje ako otkrije da smo došli ovde? O, ali naravno, da, hajdemo dole. I onako me niko ne sluša. Niko ovde nije bio godinama. Gotel je bila na svim ovim balovima? Pitam se da li bi iko normalan nju pozvao na zabavu. Pogledajte ovo. O, sigurno se naljutila na nekog. Ne bih da sam u njegovoj koži. O, ili glavi. Kakva divna stara kutija. Nemoj ovde, Penelopi. Dobro sam. Divna je. Nešto je izgravirano pozadi. Poput zlatnih zvezda sjaj, ljubav naša je večna znaj. Našoj ćerki zlatokosoj za njen prvi rođendan, sa večnom ljubavlju mama i tata. Ovo nije logično. Gotel je rekla da sam bila napuštena od samog rođenja. Zašto bi me lagala o tome? Ali ima li ta veštica drugog posla sem da maltretira ljude? Sa večnom ljubavlju. Još prašnjavih kutija. Ups. Ti stvarno bljuješ vatru, hajdemo odavde. Zlatokosa, Čoveče, brzo da bežimo. Zlatokosa, gde si? Morat ćemo da se vratimo. Dolazim, gospođo! Uđi. Zašto si se zadržala? Izvinite, bila sam sprečena. Misliš, lenja? Adekvatan. Vreme. Moja gospodarica je spremna za san lepote. Na posao, devojko. Da li je to sve? Da. Idi. Ne uznemiravaj me do večere. Da, gospođo. Dozvolite mi, gospodarice.